Nedeljni horoskop za period od 4. marta do 10. marta 2024. godine. Ovan, ljubav, pred vama je jedna emotivno nemirna, ali i više nego dinamična sedmica. Dok će neki parovi uživati u talasu druženja i zajedničkih izlazaka, kao i dobroj energiji, kod drugih će postojati dašak impulsivnosti i nervoze. Savjet za ove druge, ovih dana je lako pokačiti se, ali bi bilo dobro ne praviti nepotrebnu dramu i naravno, ne donositi ishitrene odluke. Da ne bi došlo do one situacije, od igračke, plačke. Slobodni ovnovi, više nego burno i isto toliko zanimljivo vreme je pred vama. Da se zagrijete na blic možete da se družite i družite, možete tajno da ljubavišete. Sve što je ludo i brzo, može. Posao. Finansijski tokovi su prilično nestabilni, novac dolazi, novac odlazi. Baš iz tog razloga, dobro razmislite gde ulažete novac, mogući su gubici, veći izdaci. Poslovno, shvatit ćete da su neki dogovori ili obećanja, ludom radovanja. Ne trčite pred rudu, obraćajte pažnju na svaki detalj i ne zasnivajte svoje odluke na konto informacija koje niste debelo proverili i uverili se u njihovu tačnost. Ukoliko ste u nekim pregovorima, posebno ako se oni vezuju za inostranstvo, ovo može krenuti dobro. Zdravlje. Pojačan je nivo stresa, a definitivno bi bilo dobro da se više odmarate jer ste mentalno isceđeni. Hrana. Nedelja u koju ulazite donosi mnogobrojne izazove, lepe i one manje lepe, pa i veliko trošenje energije. Trebali bi da uzimate laganiju hranu, ali da se trudite da ona zadovolji potrebe vašeg organizma. Vik, ljubav, uhvatili su vas neki pundraci pa vas ne drži mesto, pa biste menjali sebe, partnera, odnos, pa biste da se stalno nešto dešave. I sve je to okej i ima leka za ove nemire, najjednostavniji i najefikasniji jeste da partneri vi budete aktivni, da ste u pokretu, društvu, zabavnim aktivnostima. Ili da planirate nešto zajedno, bilo da je u pitanju izlazak, proslava sa prijateljima, kraće putovanjce. Samo nemojte da upadate u faze rasprava, nemira, dramatičnih poteza. Slobodni bikovi, ljubavne, strasne ili flertujuće iskrice se mogu lako zapaliti. Neko će debelo privući vašu pažnju i uključiti vam maštu na maksimum. Posao. Nekih iznenađenja, preokreta ili tumbanja u planovima može biti tokom ove sedmice. Možda vam neće prijati odnos nekih osoba prema vama, možda ćete biti i pod pritiskom. Možda će biti i onih dana u kojima će organizacija biti misaona imenica. Ali ipak, sedmica i pored ove dinamičnosti i pokojeg nervoznog momenta, ipak neće biti loša po vas, bar ne po rezultatima. Ovaj vam period pogoduje za dogovore, do duše, nešto više ćete morati da se fokusirate i da obratite pažnju na detalje. Zdravlje, meteoropatske tegobe, oscilacije i pritiska. Hrana. Čudno ste raspoloženi, a to utiče i na vaš apetit, ali i na varenje. Nemojte preskakati obroke ili zadovoljiti glad grickalicama, brzom hranom. Potrebna su vam variva, meso, voće i što više svežeg povrća. Blizanci, ljubav. Nemojte dozvoliti da vam obaveze izvuku svu energiju, pronađite dovoljno prostora da ove dane učinite lepim i voljenoj osobi i sebi. A možete. Ne može se reći da vam je u ovom periodu sve po taman, mnogo ste razvučeni, razuđeni, opterećeni, ali ipak postoji prostor za dobro funkcionisanje između partnera i vas. Nerviranja mogu dolaziti, ali će i odlaziti. Slobodni blizanci, kada upadnete u neka letargična ili mutna raspoloženja, tu su prijatelji da vas izvuku i pokrenu. Više uživajte, manje dumajte teške misli. Također, neki kontakti preko društvenih mreža ili aplikacija su se usijali, varniče. Posao. S jedne strane gledano, u vrlo ste ozbiljnom poslovnom periodu kada se bavite važnim pitanjima, odlukama, projektima, obavezama. Da, sve vam to može doneti i umor i nefokusiranosti i povremene padove energije, ali se ipak vredi potruditi. S druge strane gledano, da, mnogo je prepreka i začkoljica i nerviranja, povremeno i loših odnosa sa saradnicima i kolegama, ali opet, mnogo toga ste pregurali preko glave, pa ćete i ovo. Finansije su pomalo nestabilna stavka u ovom trenutku. Zdravlje. Stomak je nešto osjetljiviji, a prisutna je i velika količina umora. Hrana.
potrebna vam je jača hrana i redovni obroci. Neki blizanci mogu imati manjih problema sa probavom, kontrolišite rok trajanja namirnica. Uvedite u svoje obroke juneće meso, ribu, dosta svežeg povrća. Rak, ljubav, ovih dana ste mi čas super, a čas na tri ćoška. Nešto mi ne izgleda da je partner kriv za takve oscilacije vašeg raspoloženja, jer deluje da je i srcem i mislima i rečima uz vas. Moguće je da posao i porodica talasaju vaše živce i dovode do tih ćoškastih momenata, ne dozvolite da vam stres i svakodnevice kvari sreću sa voljenom osobom i remeti vam duševni mir. Slobodni rakovi, neko vam može dotaknuti srce i zagolicati misli rečima koje bude maštu, osmesima i pogledima koji kriju neizgovorena obećanja. Nekoga možete upoznati preko prijatelja, kolega ili preko društvenih mreža. Nekog ko vas budi. Posao. Verovatno je da će ovo biti komplikovana i zahtevna poslovna sedmica po vas, jer ulazite u nju kroz neki vid žurbe i borbe sa obavezama koje su se nagomilale, a koje treba rešavati što pre. Atmosfera na radnom mestu je pomalo haotična i uzburkana, a ni vi ne delujete totalno organizovano, pa su moguće kraće varnice u saradničkim ili kolegijalnim odnosima. Dosta obaveza će od vas zahtevati da posvetite pažnju svakom detalju i sitnici, pa budite fokusirani. Troškovi iskaču iz redovnih okvira. Zdravlje. Pojačan stres i meteoropatske tegobe, naročito sredinom nedelje. Sem toga, zdravlje je dosta solidno. Hrana. Ulazite u ovu nedelju kroz nervozu i stres, što će se odraziti i na rad želuca i nešto teže varenje. Konzumirajte hranu koja se lako vari i koja vam neće opteretiti probavu. Lav, ljubav, može postojati osjećaj da nemate partnerovu podršku. Ili će između vas stalno biti neki vid napetosti, tenzija i onih koje se mogu okrenuti u pozitivnom pravcu, pa inicirati strast ili neku zajedničku društvenu aktivnost, ali i onih koje mogu otići u pravcu pojačanog varničenja rasprava. Nije vam jednostavan emotivni period i zato ne treba ići ka tim dramskim fazama i sukobima, već se truditi da ono što je lepo, a ima toga, između vas dvoje ipak bude u prvom planu. Slobodni lavovi, moguće je da postoji više osoba koje šalju signale ka vama. No ti signali kao da ne dopiru do vas ili jednostavno ne želite da ih vidite, a možda i niste istinski zainteresovani već samo želite da flertujete. Posao. Ovaj riblji period nije baš vreme u kojem se vi osjećate aktivno, šta više, moguće je da ćete češće biti usporeni, bez energije i pravog elana za posao. Ni komunikacija sa saradnicima neće biti bajna, mnogo praznih reči a malo suštine i pravih informacija. No budit će vas oni koji su preko puta vas, neki na lep način, podsticanjem, smehom, lepom energijom koju vam donose. A neki na onaj drugi način, time što će vas pritiskati, insistirati, zahtevati, zujati kao osica oko vas. Budite se da ne biste pravili greške. Zdravlje. Negde ste na pola, niti u pravom zdravstvenom problemu, niti u dobroj energiji. Hrana. Izbegavajte prženo, pohovano, mlečne proizvode sa visokim procentom mlečne masti. Umjesto toga, u svoju ishranu češće uvrstite ribu, više povrća, naročito kelerabe, karfiola, brokolija, cvekle. Devica, ljubav. Za neke parove, period jačanja intimnosti, bliskosti i produbljivanja odnosa. Za neke druge, dosta smušenosti, čudnosti, nagomilanih sumnji i guranja pod tepih svega onoga o čemu treba razgovarati jer bi doprinelo poboljšanju odnosa. Mlad mjesec u partnerskom polju ukazuje da je vrijeme da se stvari mijenjaju i da uvođenjem novih elemenata, ponašanja, izlaženjem iz rutine, imate priliku da donesete novu energiju u odnose voljenom osobom. Slobodne device, iskoračite iz ustaljenih šablona, napravite promjenu na sebi, u sebi, može vam se dopasti neko potpuno drugačiji. I to je skroz okej. Posao. Dosta toga će se u ovoj nedelji dešavati neplanirano, neplanirane obaveze, neplanirani izdaci, neplanirane promjene u dogovorima, ali i neplanirane povoljnosti, neplanirani prilivi, kao i neplanirani naleti kreativnosti i ideje koje vam odjednom sednu i shvatite da su odlične. Problem je u tome što vi ne volite neplanirano, neorganizovano i nejasno, pa ćete nešto više trošiti živce i mozak kroz ove dane. No to vas neće spriječiti da uspete u svojim naumima.
i da standardno ostvarite odlične rezultate. Zdravlje. Problemi sa neredovnom ishranom i varenjem, nervoza, neuropatske tegobe. Hrana. Hranu je i dalje potrebno da raspoređujete u češće obroke, količinski manje. Također, u periodu ste kada vam je potrebno više hidriranja, pa ne uskraćujte svom organizmu dovoljnu količinu tečnosti. Vaga. Ljubav. Neki vid tenzije između partnera i vas je prilično izvestan u ovoj sedmici. Koren nervoze ne mora biti u vašem odnosu, već može dolaziti s polja, kroz okolnosti ili druge osobe koje vam donose opterećenje. No ono što je dobro jeste da ste i voljena osoba i vi ipak trenutno jako dobro povezani i što ove distrakcije neće imati većeg uticaja na vaš odnos. Šta više, lepa energija koja je sada prisutna kod oboje može vam doneti i neke divne, zabavne i radosne momente. Slobodne vage, dobar period da zaista uživate punim plućima, da se zabavite i osvojite pokoje srce, ali i da neko osvoji vaše. Posao. U ovoj su sedmici prilično izvesna kašnjenja, nesporazumi u komunikaciji, kao i poteškoće sa dokumentacijom. Jer obaveze pritiskaju istim tempom, a prilično je prisutan i zamor materijala kod vas, pa će zbog neorganizovanosti i nemogućnosti da se u potpunosti skoncentrišete, biti prisutna i mogućnost vaših pogrešaka i propusta. Pokušajte da ne obavljate stvari u posljednjem trenutku i navrat na nos. Dobar je period za kreativnost i nove ideje u poslu. Sa novcem budite oprezniji. Zdravlje. Naglašen umor, pojačana nervoza i nešto slabiji imunni sistem. Hrana. Izbacili ste grickalice, sveli masnoće na najrazumniju meru, a teška srca ste se odrekli i slatkiša. I zaista vam nije jasno zašto se kilogrami drže. Pokušajte da se krećete više, fizička aktivnost vam je potrebna. Škorpija. Ljubav. U stanju ste da dugo podnosite nešto, sumnju, nezadovoljstvo, nedefinisanost, čudna ponašanja partnera, da ćutite i trpite i gomilate tenziju u sebi. A onda vam u trenutku pukne film i napravite mini dramu i debelo protresete temelje odnosa u kojem ste. Sada ste trenutno u fazi u kojoj se lako brecnete, izdramite ili napravite pometnju. Možda bi bilo dobro da ne idete tim putem, osim ako zaista hoćete da prekinete odnos, već da iz srca popričate sa voljenom osobom o onome što vas muči. Slobodne škorpije, sada se lako i brzo možete zagrejati, pa i ući u neki odnos koji neće biti ni jednostavan ni lagan. Posao. Imat ćete dana više nego dobre energije, motivisanosti, hitrine i lepršavosti u poslovnom funkcionisanju. Ali ćete imati i one dane u kojima će biti previše žurbe i nervoze, u kojima ćete se saplitati na sitnicama, grešiti i zaboravljati dogovoreno. Vaš fokus i organizacija su sada vrlo promenljivi, što nije čudno, previše je pritiska na vas u posljednje vreme i obim posla se znatno povećao. Da se ne biste zapetljavali na 100 strana, odredite ono što je od najvećeg prioriteta i završite. Rešavajte jednu stavku, ne sve odjednom. Zdravlje. Osjetljivost disajnih puteva, umor, nervoza, meteoropatske tegobe. Hrana. Tri obroka i dve užine koje se mogu sastojati od voća ili koštunjavih plodova bi vam bile najbolja mera da biste se osjećali, ali izgledali dobro. Napravite promjene po pitanju ishrane, sada to možete. Strelac. Ljubav. Vaša je energija ovih dana dobra, ali previše raštrkana na 100 strana i 100 obaveza. Ta raštrkanost će povremeno rezultovati mentalnim umorom i nervozom, što može potkačiti i partnerski odnos u kojem ste. Emotivno ste voljena osoba i vi dobro, ali imate problem sa manjkom zajedničkog vremena i njegovom organizacijom, te momente kada ukradete vreme samo za vas dvoje nemojte koristiti za prebacivanja i tenziju, već za uživanje i radost. Jer jedno i drugo je tu, na dohvat ruke. Slobodni, bit će vam zabavno, bit ćete aktivni, uživati i u druženju, ali i u ljubavnim varnicama kojih sada ima. Posao. Što se poslovnog sektora tiče, ne računajte na smanjivanje obaveza, jer se to neće desiti. Ne računajte na bolju organizaciju, jer malo je verovatno da će i toga biti. Ono na šta definitivno možete da računate je jedno zavrelo poslovno okruženje i gomila dešavanja i obaveza koje stižu odjednom. Vi ste pod dobrom energijom i bit ćete jako aktivni, rešavati stvari u hodu i pored nervoze koja će postojati.
Znam da vam je ovo zahtjevan period, ali će on ipak doneti dobre rezultate i napredak u narednim mjesecima. Zdravlje, umor, respiratorna problematika, ali i mogućnost povreda. Hrana, prijali bi vam češći, a količinski manji obroci. Od mesa vam najviše odgovaraju piletina i junetina. Također, neka u vašoj ishrani češće budu jaja, jogurt, cvekla, šargarepa, svo zeleno lisnato povrće. Jarac, ljubav, dobra energija i više nego korektan odnos sa osobom koju volite. Možda će biti nekih manjih bagova u komunikaciji, ali će tišine, osjećanja i pogledi tako lepo pričati umjesto vas dvoje, peglati komunikacijske neravnine i donositi mir u srcu. Biće vam dobro jedno pored drugog i nemojte dozvoliti da se nervoza iz nekih drugih segmenata preliju u vaš odnos. No čak i da se to dogodi, brzo će se i lako prevazići jer je ono što vas spaja i vezuje dubinski sada mnogo jako. Slobodni jarčevi, dok vaša mašta i misli lutaju i sanjare, možda i o prošlosti, u realnosti ima više nego solidnih prilika za zabavu prve nove ljubavne varnice. Posao. Može biti nesporazuma, nejasnih situacija u saradničkim ili kolegijalnim odnosima, može biti nekih papiroloških zavrzlama, ali i zbunjujućih informacija. U prevodu, može biti povremenih distrakcija u vašem poslovnom sektoru, ali ćete ih vi rešavati jednu po jednu sa stoičkim mirom i u potpunosti usmereni na svoje ciljeve. Nešto više tumbanja i nervoze očekujte u sektoru financija, tu može biti vanrednih i neplaniranih troškova, ali i priliva. Pare brzinski uleću i isto tako izleću iz vaših džepova. Zdravlje. Period osjetljivosti disajnih puteva i alergija. Hrana. U intenzivnom ste periodu, pa morate nadoknaditi gubitak energije, ali se potrudite i da vaš imunitet ne varira. Najviše će vam odgovarati obroci koji su raznovrsni, ali ne treba pretarivati sa količinama. Vodolija. Ljubav. Ako ste slobodni i hoćete da flertujete, zabavite se, malo ludujete, čačkate osobe koje su vam interesantne, ako hoćete da istinski uživate u ljubavnim varnicama, ma možete, ovo je odličan period za tako nešto. Mali problem imamo ako biste da se vežete i obavežete, ako hoćete nešto što je stabilno i trajnog karaktera, jer teško je da to sada može da se dogodi. Možda bi najbolji savjet bio, uživajte u onome što je danas, a o sutra nemojte razmišljati. Zauzeti, vi ste motor odnosa trenutno. Dobra energija i pozitiva su kod vas, a partner se nešto umnjanjavio. Vi biste više akcije i dešavanja, razbijanja rutine svakodnevice, a partner bi da samo dremka u vašem zagrljaju. Ako već ne možete da pokrenete voljenu osobu, pokrenite sebe. Opustite se malo sa prijateljima i tako smanjite nervozu koja je prisutna. Posao, taj motor koji vas gura u ovim danima makar povremeno treba dopuniti. Jer ne možete bez prestanka da vozite kroz obaveze, a da makar s vremena na vreme ne oladite malo. Da, vi jeste u periodu kada prilika ima puno i zaista treba zgrabiti svaku od njih, ali nemojte dolaziti do svojih krajnjih granica, sagorećete. Željni ste da nešto promenite, da uvedete novitete u posao, ali nemojte da se nervirate ako to ne ide po vašim planovima. Privlačite novac i zarade će biti više nego solidne. Zdravlje. Potrebno vam je više odmora, ali mentalnog. Fizički, dobro je da se više aktivirate. Hrana. Potrebno vam je više tečnosti, ali i namirnica koje su bogate vodom. Također, izuzetno će vam prijati svo voće, a naročito citrusi, jabuke i banane. Ne preterujte sa mesnim prerađevinama. Ribe, ljubav, emocija, zanosa i mašte trenutno imate i više nego dovoljno, što je odličan preduslov da će odnos sa partnerom ići korektno, dobro, da će biti bliskosti i da će moći da se ispeglaju povremene neravnine na vašem putu. Emocije nam nisu problem, problem leži u vašim mislima, podsvesti, jer tu postoji opterećenje, tu postoji neka nervoza, bura začkoljica koja vam sreću kvari. Savet, isti kao i u prethodnim nedeljama, razgovarajte sa voljenom osobom, iznesite to što vas muči na svetlost dana. Slobodne ribe, period koji je iza vas i u kojem ste trenutno, ne može da iznese ništa više od avanture. Period u koji tek ulazite doneće prave ljubavne prilike. Do tada, igrajte se i uživajte u trenutku. Posao,
Financije vam stoje kao opterećenje, bilo da su financijski prilivi nedovoljni da pokrijete sve, bilo da se pojavljuju iznenadni i vanredni troškovi koji vam istresu posljednji cilonjak iz džepa. Trenutno tu ne možete raditi puno, pa prihvatite situaciju kako dolazi i nemojte se nervirati. Poslovno, malo vas je umorio period koji je iza vas. Da, vi hoćete biti odgovorni kada su obaveze u pitanju i ispoštovat ćete sve što se postavi ispred vas, ali ćete ipak raditi sa smanjenim entuzijazmom. Popravit će se to uskoro. Zdravlje, umor, povremeni naleti nesanice, ali i mogućnost virusnih infekcija. Hrana. Pokušajte da iz ishrane izbacite ili da svedete na najmanju moguću meru određene namirnice, slatkiše, mesne prerađevine, grickalice, proizvode od belog brašna, premaznu i prezačinjenu hranu.